vremenska kapsula. Pepa i njeni drugari su u vrtiću. Dakle, danas ćemo da napravimo vremensku kapsulu. Šta je to vremenska kapsula? Vremenska kapsula je nešto što bi trebalo da pokaže ljudima u budućnosti kako smo mi živeli. Kako? Stavit ćemo posebne stvari u ovu kutiju, a onda ćemo da je zakopamo u školskom dvorištu. Hoće li da poraste? Neće, Suzi. Ostaće zakopana u zemlji dugo, dugo. Dakle, šta ćemo da stavimo unutra? Strip. Odlično, Pepa. Muziku. Vrlo dobro, Suzi. Igračku. Ne. Novčić. Markice. Šargarepu. Ti voliš šargarepu, zar ne, Rebeka? Da. Sve ove stvari će odlično da dočaraju naš svakodnevni život. Madame Gazela, kako će da izgleda budućnost? A kako ti zamišljaš budućnost? Mislim da ću u budućnosti da živim na mesecu. I svi moji drugari će da dođu u posetu. A ja ću da letim u svemirskoj letelici. Zdravo! A sada ćemo ljudima iz budućnosti da snimimo poruku. Pozdravite budućnost! O, zdravo budućnosti! Vi verovatno sada živite na mesecu i idete na odmor na Mars. I vozite se svemirskim letelicama. Predivno! Uskoro je vreme da se ide kući i svi roditelji su stigli. Mama, tata, napravili smo vremensku kapsulu. A, tata prase, došli ste u pravi čas da nam pomognete da iskopamo rupu. Da, naravno. Tata prase kopa rupu u školskom dvorištu za vremensku kapsulu. Tako. Možemo li sada da iskopamo? Ostaće zakopana u zemlji dugo, dugo. O, ali ja ne mogu toliko dugo da čekam. Pepa, ista si kao tvoj tata kad je bio mali. Stvarno? Da, sjećam se kada sam bila njegova nastavnica. Vi ste podučavali mog tatu. Da, podučavala sam sve vaše mame i tate, je li tako? Jeste, Madame Gazela. I vaši roditelji su napravili vremensku kapsulu kada su bili mali. Jesmo! Zakopali smo je pored jednog drveta. Možemo li da iskopamo? Možemo! Mislim da smo je zakopali ovde. O, mislio sam da je drvo manje. Davno je to bilo. Drvo je od tada poraslo. Našao sam nešto. To je naša vremenska kapsula. Jedva čekam da je otvorim. Udaljite se, deco. Da, Madame Gazela. Šta to imamo ovde? O, stari strip. To je bio moj omiljeni strip. Limenu igračku. Moja omiljena igračka. Muziku. Moja omiljena ploča. I jednu staru šargarepu. To je moja. Odličan izbor, mama. O, i snimak vaših mama i tata kada su bili mali. Ko je malo prase sa naočarima? A, to je tata prase. A to sam ja. Zdravo budućnosti! Kakav piskav glas si imao? Vi sada verovatno živite na mesecu. Dobri stari tata prase. Pravljenje vremenske kapsule je prava zabava, a pronalaženje kapsule